i Janjuša. Po povratku Janjuševom, sve vam je jasno, gledalci mnogo bolje znaju nego vi što znate unutra, što je naravno i normalno. Ja bi odmah da podignem Janjuša. Janjuša, izvini, sad moram ovako s tobom da pričam. Da mi ispričaš šta te zateklo, kakav je tvoj odnos sa Aneli, šta si joj prećutao. Vidio sam da se priča jedna priča njoj, nećeš da joj kažeš neke stvari. Samo sekundu, vratit ću se. A gde ćeš? Do sobe. Ajde, požuri. Nećeš da kažeš neke stvari, pričaš druge stvari sa Markom, sa kumom, sa, ne znam, Batorom. Hajde da čujemo šta se dešava, da li se, kakav je to odnos, donose sliku male Nore, svi znamo Napolju, gledalci sve znaju Napolju. I da se čuje i sa njenom porodicom i da su slali na taj ruži događaj tvoj žalost što se desilo, cveće, a nećemo o tim temama sada. Da li si joj rekao šta ona se i dalje pravi, da li se pravi luda? Ona kaže da ona ništa nije zgrešila, ona misli da si ti ljut zbog tekstova koje si čitao, kaže o njoj i to što je Alibaba napolje izjavljivao. Ajde, čujemo tebe, imaš pravo sada da pričaš. Uključit ćemo i ove koji Aneli pričaju jednu priču, a Janjušu drugu, to je kuma. Pričat ćemo Ivana koji je rekao da će je zgaziti. Da. Da, pričat ćemo, podit ćemo sve vas koji ste pričali danima, pričat ćemo o njezu, o njenom odnesu, tako da će večeras da bude jako zanimljivo. Janjuša, izvoli. Pa evo, dobro reče, šta ti kaže Milane, od čega, od kojeg da krenem, osim to, ajde krenut ću prvo od toga da sam ja čitao neke tekstove, pa ja nisam ništa pročitao da kaže što nisam znao. Da, da bi te to nešto udaljilo od nje. Izvini. Da čujem šta. Ovo je ovaj stav neki koji uopšte... Ne, zanima me šta. Ja nisam ni da kažeš, da ti ja ponavljam sad šta sam ja, da ja nisam pročitao tebi ništa. Dobro. Da se razumemo. Znači, ne moraš odgovarati tako, jer ako ja budem krenuo da ti odgovaram zapravo slobodno. Slobodno si dobila od mene, slobodno si upravo zbog takvog ponašanja kojeg ti nemaš nikakvog osjećaja. Ti si najbezosjećanija osoba koja postoji. Razumeš, zato si i dobila ono, mislim, ti si to možda i tražila. To si zapravo možda i ti. Obećao sam ljudima nekima koji možda su od tebe i siguran sam u to da su od tebe onako i razumniji, shvatljiviji i normalniji zapravo nego što si ti. Znači ti od ovog trenutka sve pada onako, sve manje i manje padaš onako kao osoba. Znači, pogotovo posle i ovog sad, ovog stava, ništa ružno nisam rekao. Pitala šta si pročitao o ome. Kao prvo, ja nisam ništa rekao da sam pročitao, nego sam samo rekao šta si ti čitao napolje, šta izjavljuje moj bivši muž. Prvo da ti objasnim, po moj tvog prvog muža niti sam čuo, niti mi je pisao ko bilo vezano za njega, niti on šta meni pisao. Niti tebe to baš zanima. Niti me interesovalo. Znači, niti me interesovalo. Druga stvar, s obzirom da ti lupetaš šta lupetaš po realitiju, ne slaže se sa tvojim učešćem ni tvoja rođena sestra. Šta pričaš, kako se ponašaš i šta radiš. Znači, to nije da se ja ne slažem sa tobom, nego se ne slaže tvoja sestra. Ona kaže da si ti totalno pogubljena i da ne znaš više ni šta pričaš. Ništa lupetaš, ni kako se ponašaš, jednostavno nisam rekao ja. Ja prvenstveno tebi nisam mogao da pročitam ništa što ja nisam znao i što nije se ovde pričao, ni što ti nisi rekla. Znači, ti si govorila stvari neke koje možda ne bi nikada se ni saznale, možda i bi, ali si generalno ti pričala te stvari koje si možda navukla muku pojedinim ljudima sa tvojim pričama i tvojim stvarima koje si ti radila u toku tvog života. Dobro. Ja sam to znao i većina ljudi je ovde znala, većina ljudi te ovde i da kažeš napadala zbog tih stvari. Znaš, tako da ovo prvo pitanje da kažeš, Milanovo, koje sam ja krenuo, da li sam ja nešto pročitao, nisam ništa pročitao. Pročitao sam možda neke poruke koje su ljudi koji možda tebe poznaju, možda botovi, možda, da kažeš ovi, kako se zove, antifanovi. Tako je, ima svega. Ljudi koji te, ima svega. Ti mrežama, više ne zna svega. Naravno da ima ljudi koji te vole, ima ljudi koji te ne vole. Kao i mene, kao i Uroša, kao i Minču i kao svakoga. Znači, to postoje ljudi. Mene to da kažeš, tokom svog realitija i 7 godina nije interesovalo, jer svaku osobu, normalnu koja razmišlja kakvih ljudi zapravo ima,
Znaš, ima stvari koje te tebe prosto ne interesuju šta će ko da kaže. Ako ti osjećaš nešto što osjećaš i ako ti planiraš nešto i ako ti misliš da je to tako. Ti si osoba jedna koja se jako pravi luda. Osoba koja priča meni jedno, ja gledam nešto što ti radiš drugo, ja ti to spomenem sinoć, ti kažeš nije šta to tako. Šta sam ja napravila? To su, znači, eto, ne znam šta si napravila. Reci joj, Janjuše. Reci šta sam napravila, ajde. Evo da ona pošto ona ceo dan govori s drugima, ja ne znam šta napravila. Sam uradila, kaže. Evo, pa ajde, prva stvar koja je to kada sam ja otišao, nije prošlo ni 3-4 dana, tvoja majka je došla u posetu, ti si prva pitala šta je sa tvojim Alenom. Šta je s Alenom? Da li se razveo? Samo sekund. Da li me čeka? Ljudi ovdje, ja sam gledao isto također to koji mi... Jer meni šalju samo za tebe. Meni ne šalju za Uroša ili za Miću. I nije morao niko ti šalje, to je toliko viralan klip na polju. Ne, ali niste mi poslao, Milan, jer ja nisam tražio u tom trenutku. Da mi nisu poslali taj klip, ne bi ni znao. Kako bi ja mogao znati? Jer su mi slali. Znaš, ali nije mi slala jedna osoba, nego 1000 osoba. I ti moraš da pročitaš i da vidiš to. Znači, prvo, onda ne znam ko ti ovdje kaže ti kako se zove za njega, ti kažeš, nije to Alen. Ne znam da li se seća neko ovdje. Ja sam bio, kaže, u moje emisije nisam bilo. Ja mislila, šta se ja imam pravda kome ovdje? Kome ovdje? Pa dobro, makar njemu. Znači, nažalost, sad ću ti objasniti jednu stvar. Nažalost, si napravila takav hejt ljudi koji su ti počeli da te mrze. Dobro. Imam pravo to da kažem. Može. A možeš i da kažeš koliko ste vas dvoje imali napolju podršku. Naravno da si imao, ali su počeli toliko mog odsustva ovdje, toliko mog odsustva su... Neka me mrze. Skoro ne misli da te mrze, ali su počeli da vide u tebi ono što zapravo možda jesi ti. Možda nisi, možda jesi. Možda si pogubljena, možda nisi pogubljena. Užasna si. Dobro. Znači, od mene si dobila ono što si dobila, nisam htio da... Obećao sam, na primjer, zbog nekih ljudi napolju koji su prema meni ispali da kažeš onako... Prekorektni, znaš, prekorektni su ispali i obećao sam da ja tebe neću da sad ovdje niti da ti pričam o tebi ružno, niti me zanima da ja pričam ružno o tebi. Za mene si, za onog trenutka od kad sam vidio neke stvari, kako se ponašaš i kakva si, dobila si ono, neću da kažem šta, za mene si završila. Jednostavno je tako i morao sa tim da kažemo. Lažeš i dalje ti, onda mi dođeš u sobu i kažeš, molim te, oprosti mi. A šta ti oprostim? A što sam ja tebi napravila? Pa zašto mi govoriš oprosti mi, aj molim te mi oprosti. Ali zašto, šta sam ti napravila? Evo, šta sam ti ja to napravila? Šta sam ja ovdje napravila? Šta sam lagala? Pa evo sad ti prekla, njemu ćeš da objasniš slobodno, Aneli, ko je Alen, ko je ona druga ima. Evo šta sam ja napravila, neka mi netko kaže šta sam ja ovdje napravila dok Janjuša nije bilo. Šta? Boli te kurac? Ne boli me kurac. Boli te kurac šta ja gledam. Ne boli sam u njom. Ja sam muvala, gdje sam se muvala? Mogu li ja samo da... Gdje sam se muvala, Milane? Gdje? Pa nisi ti muvala, te muvao otvoreno mu djecu. Munja je mene muvao, gdje sam se ja muvala? Samo sekund, mogu li vidi? Evo ja kažem. Ti jesi. Da ti kažem, ti si dopustila ovo momku. Ja dopustila, gdje? Kada? Mjesto i vrijeme, želim znati kada. Želim znati kad sam ja to njemu dopustila. Ti si dopustila njemu da ga natovariš meni na grbaču, ne daj Bože da mi nešto čovjek kaže u ovoj situaciji. On imao pravo da radi. To su ljudi natovarili, on mene nije muvao. Ti si dopustila da te on grli, gdje su mi slali ljudi da te ljubi po vratu. Gdje ti je rekao da bi te jebo, a ti kaže... Meni to on nije rekao. Bježi, slušaj ovako, slušajmo ovako, Milane. Hajde, slušam. Slušam, evo. Dobro, njoj nije rekao lično. Nema, ne mogu da pričam sa... Evo, slušam. Ja i vjeda, ti si tako... Znači, Aneli, žena svaka osjeti s kojim razlogom... Gledaj, Milane, ne zanima se! Najgora sam! Ako voliš njega, kako? Najgora sam, vidim ja po njemu kako ne zanima sam. Ne biš ovo odbran, meni je odbran. Da je Maja pokazala više, po čemu, šta ja to nisam pokazala što je Maja pokazala? Šta je problem, čovječ, ako ja osjetim, jel ti misliš da bi ja rekao to? Pa to ceo svet misli da se Maja raspala. Okej! Ako ja mislim tako, ja...